Kilogram krompira na ribljoj pijaci košta od 70 do 90 dinara, a na kvantaškoj mu je cena na veliko prema sajtu javnokomunalnog preduzeća Tržnica 40 do 60 dinara. Karfiol na ribljoj pijaci cene 150 dinara po kilogramu, a na kvantašu na veliko od 80 do 100. Kilogram kupusa na ribljoj pijaci je 100 dinara, a na kvantašu po ceni na veliko od 40 do 50. Komad zelene salate na ribljoj pijaci je 50 do 80 dinara, dok salatu na kvantaškoj pijaci prodaju na karton za 500 do 600 dinara. Veza mladog luka na ribljoj košta 70 dinara, a na kvantašu po ceni na veliko od 30 do 40. Pa recimo dva puta nedeljno. Jeste li zadovoljni ponudom na pijacama? Pa jesam. Što mi žena kaže, to kupim, ne uključujem se, da li je ovo i ono po spisku. Tu stanujem po svake, i prepodne i popodne. Jeste li zadovoljni ponudom na pijacama? Jesam, sve, sve zadovoljni. Kad naiđem ovako, ali pošto živim u Italiji, onda mi ovo malo ređe. Ne mogu da jedem sad povrće. Sveže kad nije, ne može da bude sveže. Znači, paradaj se jede u julu i augustu. Gde je ukusnije voće i povrće, kod nas ili u Italiji? Pa ovde je najbolja hrana i najbolje se živi ovde. A tamo ima jako malo te pijace i jako malo neke ponude što meni se sviđa. Kilogram jabuka na ribljoj pijaci može se kupiti za 80 do 160 dinara, a na kvantaškoj po ceni na veliko od 20 do 70. Cena limuna na ribljoj kreće se od 160 do 180 dinara po kilogramu, a na kvantaškoj od 80 do 100 na veliko. Kruške su na ribljoj pijaci 200 do 220 po kilogramu, a na kvantašu na veliko od 60 do 150. Kilogram kivija je od 200 do 250 dinara na ribljoj pijaci, a na kvantaškoj na veliko od 100 do 180. Nar košta 250 dinara po kilogramu na ribljoj pijaci, a na kvantaškoj od 130 do 180 po ceni na veliko.